Pa da, putujemo u Luksemburg mi 2003. i 2004. Čuo sam, ja nisam bio prošle godine, ali sam čuo da su se momci super proveli, tako da sam hteo i ja da probam ove godine. Ti, pored toga što treniraš košarku i treniraš i sa trenerom Nikolom posebno, kad postigneš sve, i škola i treninzi, ja znam da je trener Nikola jako strog, da morate da budete dobri u školi da biste mogli da trenirate redovno. Pa da, moramo da budemo dobri u školi, ali to nije veliki problem. Uspijem da postižem sve. Treniram u Combo Guard agenciji sa trenerom Nikolom. To je individualno, imam treninge ujutru i posle podne. Sve zavisi od koja sam smena u školi. I jesi naučio neke tajne posebno na tim treninzima u odnosu na ove koje Pa treniraš? da, mnogo sam napredovao od kako treniram tamo. Samim tim imam više treninga nedeljno, što je meni bolje jer imam veću zabavu tokom nedelje. A kažem, jel gledaš košarku, jel pratiš Da, NBA, pratim Evroligu? košarku, pratim I za košarku. koga navijaš? Pa za Golden State. Znači, ne treba te pitam šta misliš ko će da pobedi ove godine. Pa ne treba. Da.